Ovo je Astro Python, u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate o uticaju tranzitnog Saturna u Ribama za sve znake horoskopa od marta 2023. godine do februara 2026. godine. Ovo je period kada počinjete da preispitujete svoju prošlost. Možda ste imali neke iluzije i lažnu sliku o svojoj prošlosti, a sada kao da počinjete da gledate na svoju prošlost na drugačiji način. A ovo je proces čišćenja karme, čišćenja vaše prošlosti i vašeg ja. Povremeno će vam prijati da budete sami, da biste napunili svoje baterije i da biste razmislili i saznali šta treba da radite u životu i kojim putem da krenete. Sada je period kada možete da se oslonite samo na sebe i na Boga. Za zdravlje obratite pažnju kada idete kod lekara. Mogu da vam pogreše dijagnozu, pa potražite i drugo mišljenje. Najviše vam može pomoći molitva, meditacija, joga, post, kao i slušanje muzike i bavljenje umetnošću. Vi sada počinjete da preispitujete vaš odnos sa prijateljima, ali može i sa partnerom, to jest partnerkom, i sa decom ako ih imate, odnosno sa osobama koje volite. Jednostavno rečeno, niste ih videli u pravom svetlu, pa su vas neki od njih lagali i prevarili, a sada kao da počinjete da ih gledate malo realnije. U vremenu koje dolazi, dosta od prijatelja ćete izbrisati iz svog života. Sa nekima ćete prekinuti prijateljstvo iz opravdanih razloga, a sa nekima jer ćete videti da vam nisu pravi prijatelji. Ako se bavite politikom ili ste u nekim drugim organizacijama i udruženjima, onda možete očekivati da tu postignete uspeh koji ste odavno želeli. Vi ćete imati promenu na poslu i promenu vašeg statusa, odnosno vaše pozicije u društvu. U smislu, neki od vas će se odlučiti na brak, neki će se zaposliti, neki će menjati posao, a neki će otići u inostranstvo. Sada je vaša lekcija u životu da radite i da ćutite, da se ne bunite, jer je neko sa manje truda dobio bolje uslove rada i bolju poziciju na poslu. A na poslu možete dobiti unapređenje samo i samo ako ste u periodu pre toga učili i išli na neke obuke, savladali neke veštine, naučili nešto novo. U suprotnom imat ćete frustracije i osjećaj da ste nešto pogrešili i da ste propustili šansu u životu. Sada je vreme za vas da nešto učite i treba da učite da biste posle toga napredovali u karijeri u vremenu koje dolazi. Zato upišite fakultet, idite na kurseve, obuke, radionice. Neki od vas će otići u inostranstvo. Sada ćete se pitati šta je to u šta verujem i u šta da verujem. Sada ćete preispitivati svoja uverenja, stavova i pogled na svet. A hteli vi ili ne, sada ćete menjati svoj pogled i na religiju, i na moral, Boga i uopšte na ono kako gledate na svet oko sebe. Najviše vam može pomoći vaša vera u Boga i molitva da biste imali uspeh i napredak na svim poljima u svom životu, sada više nego obično. Ovo je period kada ćete rešavati neka pitanja u vezi nasleđa, hteli vi ili ne, pa bolje da sve to sami pokrenete i rešite. Što se zdravlja tiče, zbog posla i puno sati rada, može se desiti da imate neke zdravstvene probleme. Posebno obratite pažnju na to šta vam vaše telo govori, jer možda vas pogrešno leče ili ste alergični na nešto. Morate uvesti red i disciplinu za sve što je vezano za vaše zdravlje. Pa recimo, ako imate neke hronične bolesti, kao povišen krvni pritisak, onda morate paziti na to šta jedete i pijete. I proverite 2 puta i potražite i drugo mišljenje što se tiče vašeg zdravlja. Sada na redu je vaša životna lekcija o partnerskim odnosima, a misli se na sve partnerske odnose u vašem životu. Bračni, ljubavni, poslovni, ortački odnos.
Za neke će to značiti kriza u braku i problemi sa partnerom, to je sa partnerkom. A za neke će biti ulazak u malo ozbiljniji odnos sa partnerom, to je sa partnerkom, pa čak i brak. Za neke od vas će značiti da menjate poslovne partnere i da vam se sada pojavljuju novi poslovni saradnici koji su dosta stabilni i saradnja sa njima će biti dugotrajna i stabilna. Biće jako zahtevni, pa zato će biti potrebno da se malo više potrudite i pokažete šta znate u poslovnom smislu reči. Ako niste zaposleni, sada ćete dobiti posao. Oni koji već rade mogu dobiti unapređenje na poslu, zato spremno prihvatite da morate da radite više i da ostajete do kasno na poslu. Sada je vreme kada morate da uvedete neka pravila u svom svakodnevnom životu. Recimo, da uvedete neki red i disciplinu u vezi vaše ishrane, u smislu da se zna kada jedete i šta jedete. I treba da menjate neke svoje loše navike i da budete umereni u svemu. Da vežbate svaki dan bilo šta, neki sport ili da redovno pešačite. Morate održavati čistoću ne samo svog tela, nego i vaše misli. Zato vežbajte jogu, meditaciju, pozitivno mišljenje, pa i molitvu, povremeno post i tome slično. Ovo je vreme kada učite životnu lekciju o ljubavi. Sada ćete se osloboditi nekih iluzija što se tiče ljubavi, a vi imate neka nerealna očekivanja u vezi ljubavi koja vode ka razočarenju. Postoji mogućnost da vam se sada pojavi prava osoba za ljubav. Pa ako prekinete neku vezu, ne očajavajte i shvatite da je to samo i samo za vaše dobro, jer to dobro tek dolazi u vidu prave ljubavi. Ako imate decu, sada ćete imati puno obaveza oko dece. Vi osjećate potrebu da se žrtvujete za svoju decu, ali vas oni mogu razočarati, jer ih vi ne vidite u pravom svetlu, kao da ih preterano idealizujete. Za one koji nemaju decu, sada je moguće da ih dobijete. Ovo vam je period kada ćete imati više obaveza oko nekog člana svoje porodice ili porodice vašeg bračnog partnera, to jest vaše bračne partnerke. Možda ćete brinuti za njihovo zdravlje ili će doći do zahlađenja u vašem odnosu, a doći će do promene u krugu vaše porodice, što može značiti i vaše preselenje ili dolazak novog člana u porodici. Znači, svakako možete očekivati neku veliku promenu u vašem porodičnom životu. Potrebno je da sve to shvatite kao životnu lekciju, kao Bog da vas sada testira i želi da vidi da li ćete biti u stanju nesebično pomoći nekome kome je ta pomoć potrebna, a da pri tome ne očekujete za uzvrat ništa. Vi sada učite lekciju o rodbinskim vezama i o prijateljstvu. Imaćete izazove, brige, nerviranja i probleme zbog bliskih rođaka i bliskih prijatelja ili će neki od njih imati neke krize i probleme što će uticati na vas. Sa nekima od bliskih rođaka i bliskih prijatelja ćete čak i prekinuti kontakt iz bilo kog razloga, možda zbog promene životnih okolnosti, vaših ili njihovih. Recimo, vi ili oni se presele, pa može i to da bude jedan od razloga prekida dosadašnjeg načina druženja i komunikacije između vas. Znači, sada ćete vidjeti ko su vam zapravo pravi prijatelji i pravi rođaci i na koga se možete osloniti. Vi sada učite lekciju o novcu, što znači da ćete imati neke izazove i preispitivanja sebe, svog truda i svojih sposobnosti. A koliko god novca da imate, neće vam biti dovoljno jer ćete ući u neke investicije, kredite i dugove. Dugotrajno sve to će vam se isplatiti, samo nemojte previše brinuti. Imajte poverenja u sebe i u svoj kvalitet rada. Tražite veću platu ako radite za druge.
ili podignite cenu svojih usluga ako radite za sebe. Jer sada je vreme kada treba prvo vi sebe više da cenite, pa onda će i drugi početi više da cene vas i vaš rad i vaše usluge. Ako niste zaposleni, zaposlićete se. Do sada ste sanjali, sada već morate da se probudite i da vidite sebe i svet oko sebe na prizemniji način. Sada treba da sledite samo one vaše snove koji mogu da se pojave u materijalnom obliku, a oni snovi koji ne daju nikakve opipljive rezultate trebate odbaciti i da više ne gubite vreme na njih. Znači, morate se spustiti na zemlji hteli ne hteli i da bolje organizujete svoj život. A to se i traži od vas da budete realniji, da u praksi sprovedete svoje snove i maštu, da pravilno trošite svoje vreme i svoju energiju. Vi obično imate potrebu da se žrtvujete ili da spašavate nekoga, ali sada od vas se traži da stavite sebe na prvo mesto i da se pobrinete i da učinite nešto prvo za sebe, pa tek onda za druge. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00389 7555 8066.